Dragi moji Srbi, moram tužnu zvijest da vam kažem. Šta smrdi u Vučićevoj priči kod Marića? Pre nekog vremena hteo je da stavi na prodaju desetak javnih preduzeća po bagatelnoj ceni, jer su mu potrebne pare za vraćanje dugova. Kupac je trebao da bude BlackRock, najmoćnija svetska finansijska organizacija, koja je u stvari nevidljivo kraljevstvo Hazara. Odjednom on dobio ponudu da se zaduži još desetak milijardi kako bi zamagio Srbe New Dealom, gde ćemo živjeti kao bajci. Ko stoji iza te ponude? Pa naravno, BlackRock. Oni će mu pozajmiti pare da bi on mogao da nas fascinira. U isto vreme angažuje vojsku i policiju mesto da brane Srbe na Kosmetu, da vrše genocid na svinjama. Nestaće mesa, nestaće svinjskog mesa, bit će gladi. Ko će onda da zaradi pare? Pa naravno, fabrika Nestleva, odnosno BlackRockova u Surčinu koja će praviti ljudsko meso. Ljudsko meso, što ja rekao? A da, pa da, to veštačko meso se pravi od ćelija ljudskog mesa koje se gaji u laboratoriji. To niste znali, ali nije važno. Vučić govori kako on jedini veruje u evropski put, a da ga ne interesuje šta Srbi misle. Za njega je BRICS nebitan, važan je BlackRock. Vučić ne govori istinu o broju Albanaca na Balkanu. Preuveličava ih da nas uplaši. On kaže da u Albaniji ima 2,5 miliona Albanaca, a ima svega 1,5 miliona. Svi su zbrisali odande. Na Kosmetu kaže nije ih 1,8 miliona. Možda ih je samo 1,2 miliona. Ne, ima ih samo 600.000. Da zaključim, zašto je car go? Zato što on ima rok da prizna Kosovo što pre vreme mu ističe. Kad prizna Kosovo, BlackRock kupuje sve dugove Srbije, što znači da mi postajemo robovi BlackRock. Sve će biti njihovo. Zašto je nastala frka? Iduće godine su izbori SAD. Neće se znati ko pije, ko plaća. Amerika neće moći da se bavi ni Srbijom, ni Evropom, ni Ukrajinom, naravno. Naši neprijatelji Englezi i Nemci žele dotle da završe uništavanje Srbije, boje se da ruski tenkovi ne uđu u Srbiju. I ono što moram da kažem, a vi treba najzad da shvatite, Aleksandar Vučić nije spasilac Srbije, on je grobar Srbije. I to utuvite u glavu. Nemojte da verujete Vučiću, nemojte da verujete Mariću, oni imaju svi svoje interese da vas lažu. Thank you.